Mi ja gledam neki dan snimke bre na Banjaluci, imaju autoput, tri trake znači. I deda je jebi ga, on išli iz njive, i njemu je bilo lakše, on je šutio prvu traku. Samo čovjek zna da je 10 traka za ovaj flash. Ona spala. Da, autoput je dobro traku. I to brzo traku. On ide u desnom traku. Neko to da ima tamo s ovoj strani. Idješ na YouTube, mamu. Ne, evo, ti na ovoj koristu.